Karađorđe, šta je to Ljuba radila vama iza leđa da Aleksandra gledala kao malo djete? Milane, vratila sam se iz poštovanja prema tebi, prema ovim ljudima koji slušaju ovu smaračku jebenu priču već 5 ili 6 godina. Ja se zbog sebe ljubim. I prema gleda. Ne, ja sebe ne poštujem. Ja sam to dokazala. Ja sebe ne poštujem, jer dopuštam da mi ovo rade. Ja sam sad malo pre Mikiju rekla. Ja sam sebi rodila zlo. Najvećeg neprijatelja na svetu. Ne da vam Bog da imate ovakvo dete. Znači, ja nikome ne želim, ovo je najveća kazna na svetu. Ne želim prekini dalje, čolak. Ne želim da učestvujem u ovoj priči. Zato što sam i dalje jebena reč majka. Funkcija majke koja neće svoje dete da sahrani. Mama, si rekla da ti ne laži više dete. Prestani da lažeš. Neću da se pravdam jer se napolju zna. Miki mi je pa sad rekao. Pa svi ne govorim istinu. Miki mi je možda rekao. Možda se provari dalje moja da majka zvala Ivana iz skandala i dalje rekla da jeste Aleksandra bila sa tigrom, ja imam snimak. A mene vozio kako se zove muž od komšije u veternik na Biljanin rođena. Aleksandra, zavežeš 5 minuta. Da li si radila Biljanin jednu takvu stvar? Zavežeš 5 minuta, daću ti ja prostor za tvoje laži, ne brini. Ja ne lažem, ja govorim ti istinu koja može da se dokaže i da se provari. I to je to. Sve što si ja rekla može biti provereno. Lažeš za to postoje dokazi. I sve da se u tome ali dečko dole koji sjedi, ali ja ne znam da li on nema... Tim nadglašavanjem ništa ne postižeš. Ustaješ i pričaš preko drugih da se ne bi čula istina. Tišina. To ti radiš. Ja ne želim raditi s tobom. Zašto je zavila u crno tvoju porodicu? Ti si osoba koja gazi leševe. To je bolna istina. Vidiš, ja nisam sebi htjela da priznam da mene moje dete mrzi. Ti mene mrziš. Ti od 12. godine meni praviš probleme, dete. Od 12. godine se ne takmičim ja sa tobom, nego ti sa mnom. U tome je problem. Kad sam htjela da te vodim kod psihologa i psihijatra, to sam pričala Mariji Kulić, ti si se dogovorila sa mnom, ali te onda onaj tamo kom ta priča ne odgovara, odgovori od toga. Šta pričaš? On je bio zatvor u 12. godini, nemoj da izmišljaš. Ti si bila predmet socijalne službe, proučavanja psihologa, što postoje lepo nalazi i mišljenja koji su meni pročitani, naravno, da si ti emotivno, na nivou deteta od 7 godina. Strašno, to je bio nalaz. Kakve urede jedne majke naspram ćerke svoje. Što znači da ti veruješ, a to se vidi iz aviona, kad ti neko obeća bombonu, ti ideš za njim bombonu ni videla nisi. To si ti uradila, Aleksandra, milion puta u životu. Na svako lažno obećanje ti si trčala, a mene a si onda si svesna sada što ti pričaš? Jesam. Ti pričaš gomilu laži svesna. Kojim sebe pereš. Super. Ti sad mene ne bećaš, ja ne perem ja nikoga. I da sam emotivno ja razvijena, slabo i bla, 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 ovde. Da bi sebe opravila. Ja ne ja perem rekla, to nikoga. Ti govoriš laži, pranja sve može se proveri. Iz ove bolesne priče nema. Ne plaći, ne glumi. Ovde nema obranih. Jel razumeš? Pozorišna predstava je bila tvoja trudnoća zbog koje sam ja završila u policiji. Ljubo Pantović, nemoj da laže, da pričaš gluposti. Ja sam završila u policiji zbog toga. Ti sad meni i sa tim napadaš, iako ti znaš da to nije tačno to što pričaš. Sve što si rekla nije tačno. Svoje reality igrice igraj sa svojim momcima i sa tvojim tatom. Sa mnom. Se više nećeš igrati, to ti ja sad kažem. Sa mnom se više nećeš igrati. Ljubo, dva puta si prvi put napustila sto i to na temi koja ona tvrdi da je istinita, da si ti htjela nju da podvodiš bogatim ljudima. Nisam ja rekla da je htjela da me podvodi, ali sam rekla da je konstantno mene spajala i povezivala sa nekim moćnim muškarcima sa kojim ja nemam nikakve veze. I svaki put kad si ja bila zauzeta i kad si imala svoju vezu, tebi moj momak nije valjao, što se moglo vidjeti. I u toku te veze si ti trudila da me povežeš sa svima mogućima. S kim? Neću da imenujem, znaš sa kim izlazila u medijima. S kim? Ti si lično sva. Sa tigrom? Pa sama ti rekla, idiote, da si ga upoznala na snimanju i slikali si i kačili na Instagramu. Bila sam sa Davidom u vezi. David je bio u Americi i ja sam otišla da snimam jednu emisiju. Iz te emisije, kako se zove, došao je, pokupio me
muž od moje komšinice. Posle toga je došao taksista iz Veternika i odvezao me u Veternik. Moja majka je zvala novinare i rekla kako se zove, kako sam ja sa tim čovekom ne zna šta radila i kako ona ima snimak. Posle toga te je novinar zvao Davide i rekao mu kakav komentar ima, da ne može to da demantuje, ali to tačno, ali postoji snimak. Ti snimak nikad nisi pustila jer taj snimak ne postoji i jer svi znaju što je istina. Nisam ja bolesna. David sve vreme klima glavom. David, ovo je istina. Snimak je ona okačila na Instagram. Ja nisam pričala da imam snimak. Kako ja mogu da imam snimak sa vašeg snimanja emisije? Ti normalna, ja u Švedskoj, ti u Beogradu. Ljubo, David kaže da ovo sve istina. Nego sam rekla, pitaj mog brata lažova, on se dokazao već ovde ko laže. Tako da hvala prijatno. Taj klošar me ne zanima, a sad se vidi opet formiranje fronta protiv Ljube Pantovića. Ste udruženi, bilo vas je četvoro, pa ste se razbili, ti si ispala, pa njih dvojica protiv mene, stiglo pojačanje. Samo ti kažem jednu stvar. Ja ti želim sve najlepše u životu. Ti sama pričaš o sebi. I srećan ti put, dete. I svi vi sami pričate o sebi. Srećan ti put. Ti pričaš o sebi. Ja pričam istinu, a ti plaćaš i sve zato što tebe boli, jer ti znaš da ja govorim istinu. Mene samo boli što sam rodila zlo. Ništa više. Izvoli reći. Ne želim. Izvoli reći svoje laži. Zna i, eto, on zna, barem trojicu s kim si me ti spajala. Jer si me ti spajala i ti si izmišljala i pravila si meni spletke da meni pukne moja veza koja, hvala Bogu, vi mislite da ste mnogo bitni, jel tako? I da ja nemam šta da radim drugo nego da kvarim vašu fake vezu. Ali ti se time baviš. Ok, ljudi, verovatno vaš odnos je toliko komplikovan da to može da traje do ujutro, ali to ne može biti tema. Aleksandra, i mislim da ovo nije ni... Podsjetit ću te samo da sam vodila tvoj Facebook profil. Seti se kome si slala kakve slike. Nikom nikakve, ja sam uvijek bila znao. Nikom nikakve. Ja nikom nikakve slike nisam slala, jer sam ja pre njega imala dečka čoveka kome sam ja rodila dete. I ja sam sa tim čovekom bila 3 ili 4 godine. I to je to. Slala si nekome koji sede opored mene. Nikad nikome. Nikad nikome. Ćao, Aleksandra. Ja sam išla iz veze u vezu. Imala sam svog prvog momka, imala sam čoveka kome sam rodila dete i posle njega... Njega. Hvala. Ljuba je treći put napustila sto.